Pa ne treba, VAR se traži kada jasna očigledna greška. Vidjet ćete i večeras posle. VAR, znači, nije taj da presudi da li je kazni udarac, nego da presudi ako je sudija striktno pogrešio da li je jasna očigledna greška, a ovdje nije bilo intenzivno. Ja sam se čuo sa Milkom, mojim bratom, i on kaže da je čist penal. Pošto je on igrao u napadu i on je simulirao. Pozdravite Milka, a koliko je Milka, znam se. Pozdravite Milka. Hvala lepo.